Ako se uzme u obzir da u Subotici još uvek važi ona stara izreka, ponedeljkom i trava ne raste, onda je zaista čudno što je u kafiću jedva bilo mesta za stajanje. Iako su pevači amateri već u 9 bili spremni da pokažu šta znaju, program je počeo 2 sata kasnije uz izvinjenje Ivana Ivanovića na kašnjenju. Kada se izređalo nekih 15 takmičara, domaćini su odlučili da se iskupe zbog kašljenja programa i da put u Prag ne dobije samo pobednik, nego 3 najbolja takmičara. Jedna od njih bila je Subotičanima već poznata po lepom glasu Mirna Radulović. Nisam očekivala pobedu, došla sam da se zabavim sa drugaricama, da pevamo, da se zezamo. Srećna sam naravno zbog putovanja i bilo jako je bila lepa atmosfera. Pomoć za sledećeg čoveka koji peva. Ivan Ivanović, osim što kaže da voli sve vrste piva, pa samim tim i staro pramen, kaže da večeras nije imao ulogu stand-up komičara, kao što su mnogi očekivali, nego isključivo voditelja manifestacije. Ivan je dobitnicima čestitao na osvojenim nagradama i poželao im lep provod u Zlatnom Pragu. Generalno ja nisam imao nastup ovde u smislu neke stand-up komedije, što ne znači da to možda nećemo uraditi. U svakom slučaju bila je predivna, zaista predivna atmosfera, pun lokal i ja sam rekao ovde ljudima koji su bili unutra da ni u jednom gradu u kome smo radili ovo, a radili smo u nekim velikim gradovima Srbije, nije bilo ovako dobro kao u Subotici. Nakon završene večeri, Ivan Ivanović je izdvojio 20 minuta za Jueko televiziju i pristao da kaže nešto više o njegovom životu i radu. Ceo intervju možete pogledati u emisiji Olman, koja je na programu u standardnom terminu petkom od 20 časova.